imamo bezbednost dece maloletne i moramo da obezbedimo prostor gde ćemo da ih vodimo sve petoro po petoro da bezbedno pređu viseći most. Mi smo trenutno u Braljini, tačnije Kruševačkoj Braljini. Trenutno na akciji za čišćenje obale reke Morave. Morava, pošto je sama reka koja ima dosta pritoka, tako dolazi do velikih buja i njen vodostaj zna da se povećava, s tim da narod uglavnom zna da napravi deponiju pored nekih od takvih reka i onda reka bi to prenosila samim tim povećanjem vodostaja. Zato se u ovom ovde predelu, pošto je obala malo niža, dosta smeća nakupilo samim nadolaženjem reke, a i plus ljudima koji su naknadno bacali tu. Najviše nam znači po same nas, uopšteno zdraviji život, što manje smeća ima je manja šansa i da se zagadi samo zemljište koje treba da bude plodno i koje nam daje tu hranu od koje trebamo da budemo zdravi. Vrlo je bitno da se aktiviramo što više jer to je naša priroda, mi u nju trebamo i da izađemo. Mnogo je bitno da se problem u samom korenu saseči, da mi ne budemo ti koji će da bace smeće. Jer što mi manje bacimo smeće, manje će problema da imamo. Voleo bi da što manje se zagađuje priroda, da ima više akcija i da i da priroda nekako opet da zaživi, da bude lepši vazduh jer priroda je najveće bogatstvo.